Novi je napolju, to sam čuo. Aj, ne, nema šanse. Nekako. Dobre, a, ovo. Da. Jeste. To. Jeste. Detoks. Imaš kod slađe? Obavezno. Što da puču glavu. Jer evo Marko upravo traži da stavlja nešto može. Aleksandri Kopletiće. Njemu i meni sine Dreks i njemu se gorevač. Drago mi je što to čujem. Vjerujem da dobri će su oni obri. Ostali. Mada, ne zalazim ja u te odnose. Ne, oni su ostali dobri, ali da ga je nešto pljuvala napolju i da je izbacivala neke storije kad je bilo ovo sve što nema stavi, što nije odbranio od Uroša, to smo čuli, to nam je Milan rekao da jeste. Ja neću da se miješam, pravim se da ništa ne znam, to je moje da se ja miješam, zato su sad u šoku što je već to izgovara. Da, šta je ona napolje uradila? Ja ništa ne znam, pravit ću se da ništa ne znam. Pa znam, ja ni nisam, ni bih kad rekla. Moje nije da se miješam, moje je samo da se šokiram kad čujem neke stvari. Ajde. Malo više. Vajkerić ne izlazi iz ovoga bademantila. Malo pa ga obuče. Prije si bio obu. Možda pati. Neka pati svako kome smeta. Stiže flaša peta. Kristala i moeta.